Kada se godina bliži kraju, onda ozbiljni poljoprivredni proizvođači, profesionalci u pravom smislu reči, svode račune. Među njima svakako i istaknuto ime Rudolfa Tota iz Temerina, prijatelja Otkosa, čoveka kojeg dugi niz godina pratimo i koji postiže odlične rezultate u proizvodnji ratarskih kultura. Kakva je bila ova proizvodna godina, bilo je prvo pitanje sa kojim smo ušli u razgovor sa Rudolfom Totom. Pa, godina je, mislim da svi znamo da je katastrofalna. Pšenicu, jedino možemo reći da je pogodilo vreme i inače sve ostale kulture su jako podbacile. Sa sojom sam ja otprilike, onako možemo reći, solidno zadovoljan, naročito zbog cene. I neki solidan prinos smo ostvarili, a kukuruz je mnogo ispod očekivanja. Znači, znali smo da je veliki gubitak, da će biti podbačaja, međutim, sad kad smo krenuli sa skidanjem useva, znači, još mnogo lošije nego što smo očekivali. A sve ste dali? Pa sve smo dali, sve sad. Znači, bukvalno zavisi od lokaliteta, zavisi od poteza, zavisi od kvaliteta zemljišta. Tako da evo sad smo skidali jedan ogled tu, znači mislili smo isto da je, znali smo da je lošije nego ranijih godina, ali još lošije nego što smo mislili. Pa što se soje tiče, ja mislim da ja bar, na primjer, imam dosta dobar, solidan prosek. Mislim da ću se pokriti, jer evo siguran sam da će dostići 80 dinara sad cena soje, tako da možda sam i bolje prošao nego da je rodilo više, a da bude ono neke cene od 35-60 dinara kao pre dve godine. Kukuruza za sada ne mogu reći, ide gore, znači iz dana u dan ide gore cena kukuruza i vidjet ćemo na kraju koji će biti prosečan prinos. Jer sad, za sada smo skidali uglavnom te lošije njive, znači za sada su jako loši prinosi. A ipak ima i boljih parcela, vidjet ćemo šta će to dati i vidjet ćemo šta će biti krajnja cena. U Temerinskom ataru kakva je situacija? Šarenilo veliko što se kukuruza tiče? Tako je, znači sve zavisi od poteza, ali gro, znači Temerinski atar nije se navikao na ove loše prinose. Znači u zadnjih godina, znači 2012. sam imao mnogo bolji prosek, za sada pričamo o ovim prinosima. Znači, bolji je bio prosek nego sada. Znači, tada smo čak imali na nekim njivama i 10 tona po hektaru. Sad sumnjam da će igde biti toliko. Jel se kasni sa radom? Pa mislim da se ne kasni, još je tek početak oktobra. Nekada, u zadnje vrijeme je došlo ono da bukvalno krajem septembra se završavaju poslovi. Znamo kakva je bila i kako je bilo proleće, znači kasnilo se i tu sa setvom možda i onda hladno proleće bilo, kasnilo je nicanje i zbog toga se je odužila vegetacija, tako da mislim da još ništa nije kasno, čak što više pšenicu nećemo žuriti jer prošle godine rane setve su podbacile zbog tog kasnog prolećnog mraza. Tako da pre 15. nećemo ni krenuti. Naravno da jednog ovakvog vrsnog poljoprivrednika morali smo pitati i o planovima vezanim za predstojeću setvu pšenice. Osim toga, kroz razgovor se može čuti i sljedeće, da li će na vrijeme skinuti preduseve, kako pripremiti zemljište i koje su to površine sa kojima će ići pod pšenicom. O svemu tome Rudolf Tot kaže. Jeste, ja pšenicu sejem posle soje, znači to je već, znači prvi prohod je urađen, veštačko đubrivo bačeno, znači samo treba još možda jedan prohod, vidjet ćemo da li ćemo raditi, sve zavisi od vremena, od kiša, a bukvalno spremno za setvu, znači samo treba da dođe setva. Kako je interesovanje za pšenicu? Za pšenica je, kao što i sve ratarske kulture, znači imaju uzlazni trend i cene su dobre. Ja sam čak i prodao sad u zadnje količine još nešto ostalo jer mislim da s ovom cenom sam zadovoljan. Znači, odličan prinos sam imao sa ovom cenom, sam zadovoljan, nešto treba i prodati, znači ne možemo sve da ostavljamo na lageru. Više ili manje pšenice ćeš posjeti? Ja standardno sejem ono što smo im do sad, znači kao i prošle godine, mada vidim da mnogo, mnogo više će biti pšenice posijano ove godine. Ne zbog cene, nego jednostavno ljudi su pukli, znači neki koji imaju prinose soje ispod tone po jutru, znači tu računica nema. Nema računica ni sa višim cenama, sa višim prinosima, tako da ljudi jednostavno
prebegavaju ka tome da nešto na proleće da imaju prve novce. Deklarisano seme, nedeklarisano. Mnogo sad opet se postavlja pitanje. Tavan, ovo, ono. Tvoj stav jedan. Ja ne sećam se kad sam sejao sa tavana i sad, znači, svo seme je spremno. Znači, sve deklarisano seme. Čak i soju, ja nikad ne sejem svoju soju. Znači, uvek deklarisano seme sejem, tako da. Tu nema za mene pitanje, to nije pitanje za mene. Da li mnogi, znate i sami, nećemo ovo, nećemo ono i na kraju početku? Pa, ko špara na početku, taj sigurno gubi na kraju. Tako da, mislim da tu ne možemo o tome ni da pričamo. Znači, pravi proizvođač danas u ovo surovo vreme, evo, svi znamo koje su cene đubriva. Znači, jučerašnja cena u ureje 95 dinara. Pre dve godine sam po 33 do 35 dinara kupovao, prošle godine preko 40 dinara, sad je 95 dinara i pitanje da li će ga i biti. Kako posejati s tim? Pa to je sad veliki znak pitanja, jer stvarno sa takvim cenama đubriva, mislim da tu stvarno, ja ne mogu još ništa reći, do proleća ćemo o tome razmišljati. Znači, osnovno đubrivo smo bacili, znači to sam nabavio, ajde kažemo, po nekoj solidnijoj ceni, isto je već mnogo skuplje nego zadnjih godina, ali u nekom realnijem odnosu. Međutim, ove cene što se nagoveštavaju, cena gasa što smo juče čuli, znači Ukrajina stala, neke fabrike su stale sa proizvodnjom đubrija jer boje se da ne mogu prodati. Ne znam, jednostavno situacija nije baš, ne cvetaju baš ruže. Pa tako, sad sve najavljuju neke velike kiše, planirali smo posle 10. iduće nedelje, sad ako dođe ta velika kiša, onda ćemo pomeriti, znači oko 15. ćemo. Ali treba krenuti jer sejemo dosta, tako da ipak treba to i uraditi. Ne bih voleo da posle dođe, jer sad iduće nedelje najavljuju hladno vreme, znači možda i treba krenuti sad. Lepo je bilo naći se licem u lice sa Rudolfom Totom. Jednostavno, kad si prijatelj, onda si prijatelj. Onda tu divanu nema kraja. Posle razgovora smo sedeli, pričali, popili po koju čašicu rakije, zamezili sve po domaćinski, onako kako to dolikuje jednom cenjenom imenu u poljoprivredi, kakav je bez sumnje Rudolf Tot iz Temerina.